Njegova najveća ljubav je muzika i kada radite nešto što volite, onda je sasvim logično, poštovani gledaoci, da iz toga izađu brojni hitovi. Dve nove pesme koje ćemo predstaviti danas u Grand Magazinu i na moje veliko lično zadovoljstvo, gospodin Ljubaličić kod nas u Grand Magazinu. Dobar dan i dobrodošli, Ljubo. Dobrodošli, Ljubo. Dobar dan i bolje vas našao i šta reći sa tako lepim djevojkama. Kome si to poljubio? Oba dve. Dobro, ali to znači da vas zaista volimo, cenimo i poštujemo i volimo što ste danas na drago gost. Mi uvijek kad dođem kod vas u vašu emisiju. Nama je drago što ste tu. Znate, dođem, vi ste uvijek tako dobro raspoloženi. Prošli put sam bio malo bolestan i baš mi bilo krivo, stvarno, pošto sam ja veliki profesionalac. Ali dobro, Bože moj. Dešava se naravno, i najboljima se dešava. Ali evo nas, tu smo, normalno. Tu smo se ulovno. Spremili ste dve nove pesme. Jesam. I nekako ste opravdali sva očekivanja. Vidimo da mnogi pevači vaše generacije, hajde tako da kažem, pa malo lutaju, traže se, hoće da zadovolje želje publike na različite načine. Vi ostajete verni sebi i opet postižete uspeh. Pa ne, slušam ja sve to. U stvari, kad imam vremena, normalno. Ne mogu normalno, vikendom radim, ne baš svakim, ali radim. Pa slušam, pevaju moje pesme neke. Stare vaše dobre, da. Reči smo, plačite carno jesenje kiše. Skroz pesmu čovjek je iskarikirao, ono je strašno. Ovi odsvirali neki drugi foršpil. Tako da... Znači, ja bih im savjetovao da više ne pevaju te moje pesme, jer ne znaju. A pevao neko sad u Zvezdama Granda? Ne. Neki je pevač pevao kod Čomorama, ja mislim. Aha, i tu ste čuli. Tako mi je pesmu iskarikirao, znači, a bukvalno opljuo tu pesmu. Znači, to vama ipak zasmeta, nije da vam je onako svijedno? Kako mi ne zasmeta, mislim, boje da je otpevao kako je to trebalo ravnije malo, ali da je čisto, lepo. Nego on je kao hoće da ubaci Triler, tu se unakazi s Trilerom, tako da ove odsviraju, Bože moj. Uopšte nisu odsvirali foršpil koji je bio, nego bez veze nešto Borko Radivojević, tako da čudim, on je dobar, odličan harmonikaš. Da je to sebi dozvolio tako nešto. I nije vam se dopalo. Međutim, Ljubo, vi ste, evo, i sada ste to negdje dokazali. Ali ja se izvinjam, ja moram ipak da pohvalim. Svi su oni dobri, ali orkestar Aca Sofronijevića gospodina je, to je vrh, stvarno. Bez premca, ali tako? Bez premca, stvarno. Da. Pa dobro, oni su to negdje i dokazali posle toliko godina karijere. Pa zašto ovi ne bi dokazali? Zašto? Zato što ne znaju. E, pa to sam sad malo pre htjela da kažem, vi stvarno nemate dlake na jeziku, uvijek kažete ono što mislite. Pa nemam. Koliko god se neko ljutio ili ne, to je negde... Nek se ljuti. Takvi ste. Jeste bili od uvek takvi ili s godinama? Ne, ja sam uvek bio takav. Od kako sam počeo da radim ovaj posao estradni, to jest od kako sam snimio prvu single ploču, imao sam tada 15 godina. Je li vas to skupo koštalo? Mene to nije koštalo. Ste prekinuli neke kontakte baš zbog te iskrenosti? Ne, ja sam uvijek bio takav. Da li je nekome zasmetala vaša iskrenost? Pa to me ne interesuje da li je zasmetalo. Ja kažem i za svog sina. Pa ja kažem i za svog sina ako nešto nije dobro. Zašto ne bi rekao za drugog? Pa prosto ste samo kritični, a onda i kritični prema drugima. To je normalno. Tako da nisam se nikad promenio što se tiče toga. Mislim, a zašto bi se promenilo? Ne volim da slušam jednostavno kad neko ne zna da peva, kad neko nema uho, nema dušu, nema srce. Nema emociju. Ipak, svako može danas izađe da peva, ali kako? Na koji način? I u moje vreme se nije plaćalo normalno. Da. Sad proda čovek... Kuću. To je stara ona izreka, tele, kravu i šta ti ja znam. Pa dobro, mislim da se to dešava i u današnje vreme. I snimi ploču da je stavim pod jastuk i tako. I šta će sa njom kasnije i ne računa i niti razmišlja. Međutim, vi ste nedavno kada ste gostovali kod mene u emisiji komentarisali kako danas od mladih pevača traži da dobro izgledaju, da se dobro oblače, ali se vi ipak ne slažete sa tim.
Da vama to negde danas nije važno da pravi neke... Ne kažeš da ne treba da se oblači. Ali treba da se oblači, ne doći u pocepanim farmericama, šta ti ja znam, to je kao šatro moda. Da. Uredio je, imao, ali oni baš namjerno iseku parče ovde, parče ovde, parče dole kao... I oni su sad kao u trendu nekom, u stvari, oni se tako obrukaju. Da. Da to nema dalje, narod koji gleda, oni kažu... Šta je ovo, djeci, se li poludili? Ne znam zašto se Bojana nešto pokrila, Ljubo, jel vidite vi ovo? Ne znam šta, ne, svaka čast ovo. Ovo je, vidi, Bojana, ti kaži nešto. Šalimo se, Maja, naravno, Ljubo, vidi, ali to priliči tebi. Ali ja imam svakog gore. Ne, izvini, molim te, to nije upućeno tebi. Naravno, Ljubo, i to tebi priliči. Ali ne priliči ljudima koji ne znaju da se nose. I kojima je to negde najvažnija stvar? Baš tako. Prosto dođu pocepani i polugoli. Baš tako. Ja ne kažem da ne treba biti modern. Tako je, da. Ja nisam zaostao. Znači, i nisam star čovek da bi ja sad nešto kritikovao bez veze i ovo ono. Znači, ja sam modern i uvek ću biti modern do kraja. Ali dobro, realno, kada gledamo, da li se danas muzika više gleda nego što se sluša? A koje gledanje? Ali vidite da neki pevače koji zaista ne znaju da pevaju i dalje su tu. Ne sluša se. Sluša se, nažalost, ima ih još pevača koji, to jeste... Publike koji stvarno slušaju. A ima ih koji ne slušaju. Samo gledaju... Da je zgodna, lepa. Ne smijem da kažem sad. Da. Već znate šta bih rekao. A na mestima gde vi pevate, kažete da ste i dalje jako, naravno, i aktivni, i aktuelni, kakva je tu publika? Je li oni traže jedan blok da ima i takve muzike, pa onda ove vaše drugačije, odnosno kvalitetne? Pa sad ću ja vama da kažem ovako. Moja publika je takođe moderna publika. Jer ja ne pevam samo dvojke i šta ti ja znam. Ja sam pevač koji peva sve. Znači, koji mogu sve da pevam. I to su pravi pevači. To neki drugi ne mogu. A kod mene dolazi mlada publika. Od 10 do 40, 50, 60 godina, verujte. Ste imali neke prosidbe na nastupu? Kako? Neku prosidbu, da li ste imali na nastupu? Mislite, prosidbu nekog... Neko zaprosio devojku. Jesam. Se dogovorite sa tim, na primjer, dečkom ili možda devojkom oko toga koja pesma će ići u tom trenutku? A vidite, ja pevam te ciganske svadbe. Kada je već došlo do svadbe? Po Italiji, da. Kada je već kraj? Ne. Po Italiji, po Francuskoj, Austriji, šta ti ja znam. Mene nije sramota, to je. Pa svi oni pevaju. Naravno. Onaj ko kaže da ne peva, oni slagu. I kako sada vi izdržite ta tri dana da pevate? Pa ceca peva. Ciganske svadbe. Izvinite, molim vas. Ko plati? Ja izuzetno cenim cecu, stvarno ona institucija velika. Znači, svi peva, Aca, Lukas, svi, Šrabaš, Avulić, svi. Znači, nema ko ne peva. Ali nema veze i to je publika, Bože moj. Pa normalno. I šta hoću da kažem, oni se mladi žene i udaju. Stvarno. Po 12-13 godine imaju. Sa 12-13 godine? Da, tačno. Kako tako mladi su? Pa eto, to je... 12 godina, Ljubo? Pa to je njihov običaj takav. Nikad nisam čuo. Znači, ja im to nisam rekao, niti... Šta vi poželite tim mladencima? Da odrastete srećno zajedno? Pa znate šta se desilo u Parizu? A malo je kišica počela da pada i tako je tu jedan parkić jedan. I sad ovaj dečko izašao u odelu, kravata, leptir, i kaže meni, šta brane, Ljubo, hoćete da mi šutirate, da branim, znaš, pa ajde, znaš, i ono se dečko se baci tamo, baci se vamo, baci se tamo. Na sve svadbe? Pa ne, u parkiću tom. Mislila sam da dete otišlo na doši. I slušaj, i sad dolazi otac i kaže, jao, i kaže, Ljubo, pa znate da je to mladoženja kada vidi... Pa to sam, pa da, to sam i pomislila. A on se mučnik, sam se iskaljao. Dete se zaigralo. Pa mi gledamo da li je mladoženja. Koliko godina? Pa šta je imao 13 godina? 13 godina.
I pobegu u park da si igra. Pa i logično, stvarno sa njegovim godinama. Pa šta, djeca? Jaoj. A zašto ih tako rano ožene, odnosno udaju? Znate kako, sve ću da vam kažem. To ne mogu da budu majke sa 13 godina. Ljubo, samo pošto imamo... Samo vam ispala bubica, Ljubo. Pošto imamo tehničkih, ili vratite bubicu ili da mi poslušamo prvu numeru. Hajde da mi poslušamo prvu numeru dok vas namestimo, da publika može da vas čuje, pa ćemo onda da nastavimo razgovor. Zapamtite gde ste stali. Slušamo sliku dečaka. Na licu osmeh srećnog čoveka drži dečaka, ne, nikome ga ne da. Miran su sad usnile te male oči skopljene, da, da, tako naša slika sine izgleda. Prokleta, kako da živim bez mog deteta? O, sudbino prokleta, kako da živim bez mog deteta? Gde daleko put mi te odveo, samo mi ova slika ostala. Tvoja te majka, ek nek je prokleta, krije od mene, o, šta je postala. Tvoja te majka, ek nek je prokleta, prokleta, kako da živim bez mog deteta? O, sudbino prokleta, kako da živim bez mog deteta?
za tebe ne postoji. O, sudbino prokleta, kako da živim bez mog deteta. O, sudbino prokleta, kako da živim bez mog deteta. Ljubaličić, sa nama u studiju, poštovani gledalci. Nadam se da uživate u ovom razgovoru kao što i mi uživamo sa Ljubom ovde u studiju. Zaista, vi pevači ste poznati po tome da imate mnoge anegdote sa terena. I sada, generalno, kada gledate, to jeste vaša ljubav i tako sam i počela ovu najavu i tako sam vas predstavila. Da li ste se ikada zapitali šta mi je ovo trebalo u životu? Mislite, pevanje moje? Pevanje. Ajoj, kako ja... Pa ja, meni se čini... Kad ne bih pevao, ja bih umro, stvarno. To je moja ljubav, to je moj život. Znači... Ne, ali konkretno, da li ste se nekada zasitili? Drugo, ništa ne znam da radim, već to mi je samo posao. Bukvalno. A je li nekad dođe do zasićenja? I da vam bude svega preko glave? Dođe mi samo do umora nekog, inače. Da se ja sad kao nešto zasitim ili da mi je... Ili što kaže, čovjek ne voli da radi, o kakvi, to nema veze. Bez obzira što ste se sretali sa svim i svačim na terenu. Bez obzira, normalno. Ja to volim da radim i uvek ću da radim. I kad sam neraspoložen, ja sam raspoložen, recimo, jer nije čovjek uvek raspoložen. Normalno. Ali to publika ne smije da oseti. Sasvim normalno. Vi ste za njih uvek isti, odnosno uvek puni dobre energije. Koja je vaša, po vama, najomiljenija pesma? Koju pesmu volite da pevate uvek sa istim žarom? Ja imam mnogo stvarno pesama. Sad da ne bude da se hvalim. A sa kojom često otvarate, da kažem, gostovanje? Pa, otvaram sa pesmom Nikad više zagrnjeni ili Pusti me da plačem od sreće. Tako da... Uglavnom, jednu od te dve. Tako, od te dve. Dobro, ako gledamo sada po nekim pregledima, znate da su danas sad ti pregledi jako moderni, najviše pregleda ima Plačete za mnom jesenje kiše. Ima više neke pesme imaju pregleda, stvarno. Koja je vaša lična karta, šta mislite? Pa, moja lična karta je Sumorno jutro. To je moj pečat, znači... Ono što se kaže, to je jedna mnogo, mnogo kvalitetna pesma, aranžmanski, tekstualno, tako da... Ja znam da vama nikad nije teško da zapevate, ne znam... Pa nije mi teško. Da li je sada teško da otpevate neki deo iz umere Sumorno jutro? Pa kaže... Voleo sam, patio sam, ni za jednom, ko za tobom. Šta ću kući kad je prazna, ne znam. Šta ću sam sa sobom. Bravo. Pa nema, to je... Isto kao na CD-u, što bi se reklo. Ljuba Aličić. Ljuba, ali dalje stoji onaj dogovor za svadbu? A da. Hoću da kažem za tog malog. Aha, za mladoženju. A za mladoženju iz Pariza. Šta vam ja kad smo šutirali ovaj... Ima i nastavak priče. Pa da, da. Šta se onda dogodilo? I kaže, jao, pa to je, kaže... Ovaj, mladoženja, šta da radimo, kako sad da mu kupimo delo, gde ćemo sad ovo, ono... Kako da ga presvučemo, da. Pa nismo znali, rekao je što. A je li vam bude žao te dece? Pa bude mi žao, stvarno. Pa to su dece, oni ne znaju šta im se dešava. Čekajte, iz kog razloga se oni venčavaju? Ili to roditelji dogovore? Ali pazite, a on, recimo, jedan od njih, ali naravno, koji ženi sina, on kupuje snajku. Naravno, da. On kupuje snajku i kaže... Znači, on ne može ako ne je finansijski, ili tako? Da, a zašto je kupuje? Znači, ona će mnogo da mu donese, jer šana je šana. Razumete? Da. Tako da, kažem ja,
Kako pa, ali djeca su mlada, zašto se žene udaju kad su mlade? Pa znam, kaže Ljubo, ona će meni mnogo da donese para. Znači, opet se to gleda kroz neki interes. I kroz novac. Da. Da. A jel opstaju ti brakovi? Jel to bude do kraja života ili on oženi sina još 3-4 puta? Pa vidite, opstaju, neki ne opstaju, tako da... Ste pevali nekad dva puta na svadbi jednog istog čoveka? Istog mladoženja. Jel bude bolje drugi put? A ne, kod istog. Dešava se, mislim, kod... Ne, da bude isti mladoženja i na prvoj i na drugoj svadbi. Ne. To još niste imali. Ima, nisam. A kod mlade? Tako. Ne, jesam kod jednog u Beču, kažem. Pevat ćeš mi treći put, kaže. Vrlo brzo. Nemoj majke, teko, molim te. E pa dobro, lepo. Nova godina se bliži, vi pevači već ste sada u pregovorima gde nastupati. Pa evo već kad pomenu se novu godinu, da kažem, kod Zorana mehaničara i njegova tri sina. Su oni oženjeni ili? Ili nisu? Jesu. Ma šta bi ti imaju da se udaš odmah, jeli? Pa zato što je ona vas ugovorila, nego vi malo pre niste čuli. Ne, ja sam obećao Maji. Maji ste obećali da ćete pevati na svadbi. Jeste, kad se uda, ja sam taj, doveću orkestar ako treba, nije problem nikakav. Treba, dobro. Normalno da treba. Samo da vidim da li stoji dogovor. Iako se svadba još ne bliži, nemojte da... Stoji, stvarno. Ali traži... Pa neće ga čekaš sad Nemce. Traži viteza, da. Moramo da nađemo prvo. Znači, normalno ne može... Bez viteza ništa. Znači, kad se to... Nađe. Nađe, ti mene pozoveš i ja odmah to. Aca Sofronijević svira. O, pa kuće bolje. Dovešemo još nekih pevača. Odmah sutra. Sa takvom ekipom odmah sutra. Ne, ozbiljno, majke, mislim, to je... To će biti fešta za ceo život. Da. Da pamtimo. I ovaj... Ali stvarno ja obećavam, evo sad da ne bude ono, sad obećao pa slagao, da. Ali stvarno obećavam. Jel ti zaslužuješ, ti si mlada, lepa devojka, znači zaslužuješ... Samo još vitez da dođe. Zaslužuješ normalnog... Normalnu svadbu. Čoveka koji je za tebe, koji je pošten, koji je... lep, normalno. Jel ima takvih? Nameće se sljedeće pitanje. Pa ja mislim da ima, stvarno. Živi bili pa vidjeli, Ljubo. Nego da vas ne prekidamo, krenuli smo za novu godinu. Ovo će sigurno biti poslije nove godine. Da, za novu godinu smo kod Zorana Mehaničara i njegova tri sina, Adil, Nataša Matić, Dalipović, kako se zove Dalipović? Znam da je Dalipović. Nema veze, ekipa je sve u svemu odlična. Da, i moja malenkost. Ja. Koliko novih godina ste propustili da niste radili? Je li bilo nekih sa porodicom da ste proveli? Pa jesam jednu godinu propustio. Jednu? Ali namjerno sam propustio da budem s porodicom normalno. Malo i vi da osjetite te zimske čarolije i novogodišnju atmosferu. Mislim da sam jedno dva, tri puta propustio, stvarno. Dva, tri puta? Da. A je li uspete da se vi provedete za tu ludu novogodišnju noć ili se skroz posvetite poslu pa i ne bude mesta za to? Evo, ja ću vama sada budem iskren. Tu za mene lično nema provoda, jer tu se radi i to se... Znači... Ali lepo je to, nova godina je, normalno čestitanje je tamo, vamo. Jel zamislite želju tačno 12? Da bome, neki je to osjećaj lep. Tako da ne. Sa kim se prvo pozdravite i čestitate? Pa ono sa suprugom, normalno. A je supruga sa vama? Ako je sa mnom supruga, normalno sa njom. Jel vas prati na nastupima? Ili onda Zoran, gospodin Zoran, izvede na minu i tako počnemo. Gasi se svetla, čestitamo jedno drugom i to i onda... Onda čekamo tu novu godinu. Nadamo se da će biti još bolje nego ova 2017. Hoće biti poslovna želja tačno u 12 ili neka privatna? Kako hoće biti? Želja u 12. Rekli ste da zamislite. Hoće biti nešto vezano za posao ili privatno nešto priželjkujete? Pa znate kako ja, ono što se tiče posla, ne žalim se. Posla ima... Jel imate nekih želja danas, posle ovoliko godina? Pa vidite da vam kažem nešto. Ja ne znam šta bih još poželeo u životu. Imam srećnu porodicu, imam unuke, unuka.
Znači, ja sam srećan čovjek. Sjajnu karijeru. Da kucnemo u drvo. Hvala Bogu da je tako da. Tako da, ništa nisam propustio. Jesam. Propustio sam samo solistički koncert u Beogradu. Eto, to je želja za 2018. godinu. Ko će biti možda u 2018. Pa, eto... Jer se radi na tome. U pregovore smo sa gospodinom Obradović. Znači... 2018. godina... Pa, dugo je to jedan koncert. Bude, tako da, eto... Ljubo, hvala vam mnogo. Što ste bili danas naš gost. Hoću da kažem, imao sam mnogo koncerata uspešnih, naravno. Znači, ako kažem da sam u mom rodnom gradu Šapcu imao 2 puta po 5.000, znači onda zašto u Beogradu ne bih? Tako je. To vam onda mi želimo od srca u 2018. godini, jedan veliki solistički koncert, pa da onako, da kažem, krunišete vašu karijeru. A hvala vam i ja, meni je veliko zadovoljstvo kad dođem kod vas, stvarno ste prijatne. Nama je još veće, verujte. Lepe ste, normalno, simpatične, gostoprimiste. Nasmejane, na prvom mestu. E, samo još da udamo Maju. I Bojanu, i Bojana za udaju. I Bojana, ja sam zaboravio. Nije Bojana za udaju. Dobro je Bojani je vama. Zašto Bojana? O tom potom, ljuba, pričat ćemo. Sad ćemo posle. Bojana, tebe sam volio i ljubio. Ljubav je greška velika. Ja se da kažem kocka velika. Šalice, malo sam zažalio. Naravno. Ali u svakom slučaju bilo mi lepo s vama. Također. Jeste kratko, ali slatko. Biće vam ponovo lepo. Hvala vam mnogo, Ljubo, što ste bili. Tako vam se mnogo zahvaljujem i... Nek ste vi meni lepe, žive i zdrave, pa se vidimo uskoro. Apsolutno se slažemo. Hvala mnogo. Sa nama je bio gospodin Ljubo Aličić i za sam kraj Laka meta. I kada si me lagala, nisi znala vešto. U tvojim lažima nikad nije bilo nešto, ali jače je od istine bilo šta da kažeš. O, koliko sam te voleo kad si mogla čak i da mi lažeš. Voleo sam te i kada drugim si bila, ti me ponizila, gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, laku metu. Gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, laku metu. Sa kim pucala na najgore, da se ne mirim sa tim, a ja se krio od istine, sve sam dobro znao. O, koliko sam te voleo kad sam zbog tebe i sebe lagao. Drugim si bila, kad si igru igrala, kad bi me ponizila, gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, laku metu. Gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, laku metu.
me povisila, gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, lako metu. Gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, lako metu.